Sad ja snimam. Pokušaj. Gdje ti? Diži da. Ček, evo i snimte. Ajko, Tarzan. Tarzan. Tak. Dogore ja ne mogu. Pa se jeste. To sam ja. Da šta ti? Vidi je tražno. Ajde, zoom. Ne snimajte ovo, ja. Ajde. Jaže. Ne ide. Sam treba zale. Možeš pokušat? No. Ne, ajde. Dobra. Gdje da skoro? No, tu. Zašto se ovako? Na. 3, 4, sad. No. Ti sad dok ne pokušaš. Ne znam gdje. Eto, nam tu. Ja baš ću. Sad skoči na to bolan. Malo, spremo. Skoči na to. Da, ne počne. Jebem. Ja, zašto uhva? Budem mi dobro. Ajde. Evo ga. Iza.